Kada je ušao u popularni reality program Zadruga, Ante je digao ogromnu prašinu, međutim, nažalost, zbog tragičnog slučaja je napustio hitno Zadrugu, a ovoga puta desio mu se još jedan horor moment, kada je napadnut i zboden nožem. On je sad za portale otkrio. To je bila subota noć, tek sam se doselio u taj kvart. Igrao sam nekakav futbalski kup, spustio se sa ocem da popijem par pića. Upoznali smo neku ekipu, nakon nekog vremena otac je odlučio da ide kući, nagovarao je i mene da idem sa njima. Ali sam mu rekao da neću ni ja još dugo i od momenta kada smo se rastali ja se ničeg više ne sjećam. Ne znam kako je došlo do situacije da budem pretučen i ubodem sa hladnim oružjem. Niko je to učinio. Trenutno sam na kućnoj njezi, oporavljam se, a u tome mi pomažu tablete protiv bolova, bit će sve ok, treba mi malo vremena da se oporavim, rekao je Ante za portale. Nadamo se da će Ante biti dobro, da će se oporaviti i da će naredni put otvoriti četvere očiju.